U virus verujem, virus postoji, ali nije ni blizu toga opasan koliko se iznosi u javnosti. Taj virus je tek nešto malo, pa možda čak nije ni malo opasniji od običnog gripa. Prilikom svake epidemije najobičnije gripa dolazi do toga da umiru oni koji imaju hronična oboljenja i koji ne mogu da izdrže dodatno opterećenje od virusa. Znači, oni podlegnu hroničnim svojim bolestima koje imaju godinama. A to se sada prikazuje da je smrt od virusa. Do sad se to vodilo na sasvim drugi način i nije se tretiralo kao smrt od virusa. U javnosti se iznose nebuloze, laži koje nemaju blage veze sa istinom. Govorilo se u početku da je potrebno da se vakciniše bar 50% osoba da se stekne kolektivni imunitet. I šta se desilo? Sad smo prešli više od 50% vakcinisani i kaže se da smo sad posebno ugroženi i da je potrebno da se dodatno vakcinišemo. Pa zar nismo stekli taj imunitet o kome toliko govore? Kako je moguće da države koje najdetaljnije sprovode vakcinaciju i koje imaju najveći broj vakcinisanih, kao što je Izrael, da imaju najveći broj obolelih? Suprotno tome, države koje imaju najmanji broj vakcinisanih i koje sprovode najmanje mere, imaju najmanji broj zaraženih, obolelih i umrlih. Da ne pominjem Belorusiju, koja je izuzetak, koja nikakve mere uopšte nije sprovodila, niti je išta primenjivala, niti zna za zaštitne maske, ni policijske časove, a nema obolelih i umrlih. Prave budale od nas, teraju nas da nosimo zaštitne maske, a sam proizvođač tvrdi da zaštitna maska ne može da štiti od virusa, pošto je on toliko sitan da prolazi kroz zaštitnu masku sasvim lako. One služe da zaštite samo od kapljičnih infekcija. Vakcina je potpuno nepotrebna. Potrebna je možda za veoma stare osobe ili koje su hronično bolesne. Možda njima može pomoći, ali zdravim, vitalnim osobama, pogotovo deci, to je nepotrebno i šta više, to je sasvim štetno. Naš organizam, dok se bori sa bakterijama i virusima, on stiče otpornost i tako se razvija. I kad dođe u kontakt sa jačim virusom, on je spreman za borbu s njim i izbori se. Problem savremenog čoveka je u tome što živi u veoma sterilnoj sredini i veoma je malo izložen virusima, bakterijama i bilo kakvim infekcijama. I mi nemamo otpornost prema tome. I kad dođemo u kontakt sa malo jačim virusima, mi se i razbolemo. Neki ljudi veruju da će biti posljedice vakcine teže nego što bi bile posljedice COVID. Ja sam uveren u to, ja nemam dokaz koje će biti posljedice vakcine, to će čovečanstvo tek videti. Ali nikako te posljedice neće biti dobre ili pozitivne. I uveren sam da će izazvati mnogo smrtnih slučajeva i mnogo bolesti. Ako posmatramo samo vakcinaciju ptičijeg gripa, kako je prošla i koliko je dovelo do smrtnih slučajeva, pogotovo u Americi, koja je bila najvakcinisanija nacija od svinjskog gripa, procenjuje se da je oko 2 miliona ljudi umrlo i obolelo. A smrtni slučajevi od ptičije gripa su zanemarljivi spram toga. Velika je sreća što vakcinacija od svinjskog gripa nije uspela u Srbiji, tako da je kupljen jako velik broj doza tih vakcina i pošto se narod nije odazvao vakcinaciji, te su vakcine propale. To je sreća za nas. Inače bi prošli i mi kao Amerikanci.
Bili ste vi vakcinisali? Nikad, nikad, nikad. To ne dolazi u pitanje. Zašto da se vakcinišem? Iz kog razloga da se vakcinišem? Ja sam zdrav, prav i vitalan i ne pada mi na pamet da se razbolim. Hoću takav da ostanem. Ko želi da bude bolestan, neka se vakciniše. A da se sutra razbolite od COVID-a? Da se sutra razbolim od COVID-a ili bilo koje druge bolesti, bio bi bolestan i čekao da se moj organizam izbori da prezdravi. Kao što sam i do sad bio bolestan. Ja ne znam za doktore i ne znam za medicinske ustanove. Kad prolazim pored doma zdravlja, ja okrenem glavu. Neću da razmišljam o bolesti. Prvi uslov za nastanak bolesti je razmišljanje o bolesti. Kada bi bolnice radile na zdravlju, ne bi se one zvale bolnice. One bi se zvale zdravilišta i tamo bi ljudi išli da ozdrave i da budu zdravi. Medicinska nauka nikad nije bila razvijenija do današnjeg dana. To su milijarde uložene u tu nauku i to je ogroman napredak. Oni mogu da presade srce i mnogo šta drugo nezamislivo da urade, a nema više bolesnih ljudi nego što je danas. Koja je namera vlasti? Zašto toliko promovišu vakcinisanje? Šta žele time da postignu? Da su li u pitanju pare ili, ko što neki tvrde, da žele da smanje populaciju? Ili nešto treće? Ne, vlast ne želi vakcinacijama ništa da učini. Vlast je tako briga. Šta će biti sa vakcinama, šta će biti sa narodom? Vlast samo štiti svoje pozicije i svoje interese. Njima je u interesu da što duže budu na vlasti. Da bi ostali na vlasti, oni moraju slušati svoje nalogodavce. Oni koji stoje iznad njih, koji su ih doveli na vlast i čiji su oni poslušnici. Ogromne svetske korporacije, ogromne kompanije, vlasnici tih korporacija koji su najbogatiji ljudi na svetu, oni kontrolišu sve vlade celog sveta. One finansiraju sve velike projekte i one drže u šaci sve političare. Političari jednostavno moraju da izvršavaju njihova uputstva. Te ogromne korporacije, pogotovo farmaceutske, su došle na ideju da sprovode ovu vakcinaciju. Naše političare nije briga ni za vakcine, ni šta će biti. Njima je samo interesu da oni što bolje obavljaju svoj posao i budu što bolji podanici kako bi zaštitili svoje interese.